Evo ga, vrijeme je za naše goste, kao i svakog jutra. Prvi od mojih gostiju je Dalibor Micić, najviši čovjek Balkana, kojim kaže da mu je vrlo rano ovaj termin. Kako? Ajde, dobrodošao. Dobar dan. Brate, koliki. Hvala, bolje vas našao. Kako si? Dobro. Onaj, izvoli se. Hvala. Izvoli. Jel onaj, da skloni malo sto? E, pa moram da povuče namjesto mesto ovaj za noge. Aha, pa šta ćeš? Hoćeš li... Ja, ili možeš? Može, evo ovako. Može, eto možda, te, odlično. Malo kako veći, rano? Malo da je veći. Kad je tebi pravo vrijeme? Koliko čovjeku od... toliko visoko treba da se naspava? Pa šta znam, ovaj, ne stane nešto dugo. Ovaj, znaš, dok ustaneš polako, doručak, kafica... Ako tebe ovaj, ustali smo i odmah kod tebe gosti. Niti sam se naspavao, niti doručak, kafica, ništa nije bilo, tako da... Koliko si ti visok? Izlina, aj ustan, molim te, samo da vidimo koliko. Ja sam 1,85 m. Eto, vidiš, svega 2,25. 2,25? Pa da, sitnica. Izvini. Sitnica. Izvini, sve što sam rekao. Sitnica. Kako, isto, hoš mi osvojit? A? Hoš mi osvojit? Šta ćeš mi? Šta ću ti? Pa da propadnemo zajedno. Pa to? 2,25, neki piše 2,28. Pa dobro, to novinari malo... To kad se malo ispraviš, ja? Da, misliš, a? Kad se stane na prst, onda tamo da je... Dalibore, idem polako. Kako je na visinama? Kako je, šta ima iznad oblaka? Misliš da kod mene duva više na visini nego... Jel? Pa ovaj, znaš, mogu da vidim ovaj u prodavnici rafove, mogu da vidim šta je prljavo, šta je čisto, tako mogu da obrišem ako treba nekome. Da pomogu sve možeš obaviti kako treba. Kad je počeo taj tvoj? Nije, uvijek sam bio visoko. Ja sam ovaj, u zabavištu sam bio visoko ova deca što su bili prvi i drugi razred. Tako da uvijek sam bio ovaj visok. Uvijek sam uskrako, da, od drugih. Dobro, a roditelji jesu li? Pa nije ovaj, niski. Pokojna mama je 1,55 m visoka, tako da. 1,55 m? Da. Ozbiljno? Da. A tata? 1,78 m, tako nešto. I ti si to, hormon ja rasta, ovaj, jel to ne? Poseban tako da. Dobro, onaj, ajmo po lekcije, jesi nekad poželio da si bio niži? Ne, kad sam bio 2 m, teo sam budem 2,10 m. Kad sam došao 2,10 m, ajde kod barem 2,16 m, ko Šekilo nije, pošto on mi je ovaj omiljeni košarkaš, ajde barem 2,16 m. Kad sam došao 2,16 m, uf, barem do 2,20 m, taman. Kad sam došao 2,20 m, ajde, samo još koji cenat, 2,25 m, aj sad je već dosta više, ne mogu više da raste, dosta mi je ovo. I 2,25 m, to je da, tvoj, da, da, dosta, ne ješ više i raste. Ne, mogu, dosta ne mi je ovo. Ne treba. Dosta mi je ovo. Dobro, šta ti je donijela tvoja visina? Pa ovaj, dosta sam putovao. Zahvaljujući košarci, ovim skupovima visokih ljudi. Tako da, to mi je dosta odgodno ovaj putovanje. Ti se bavio košarkom? Da. Gdje si sve bio? Kako je neki utisci, putovanje, ko želi pa, ovaj, šta? Bio sam u Bosni, bio sam Mađarska, Danska, bio sam na Guadalupe Karibima, bio sam na neki turniri, ovaj, Dubaj, Kina, tako da... A kao, šta u Kini oni kad te vide? Šta oni? Kako? Ti si za njih to je bilo... Iz bajke? Znači, ljudi izustave, čovjek izustavio kamion, izbacio glavu i slika. Znači, zostavi saobraćaj samo da bi te slikali, da ljudi da se slikaju s tobom, da se rukuju, da... Nisi još u košarci? Nisam, ovaj, do oktobra sam ovaj, bio u Italiji, zbog ove situacije sa koronom se sve poremetilo, tako da sam rješio da je dosta. Dosta je? Da. Do koliko imaš godina? 35. 35? Da. Pa dobro, to je to. A jesi li ono trenerski neki život ili to? Ne, ovaj, pokušavam ovaj marketing. Aha. Filmovi, reklame, tako da sad sam... Radio si već nešto, onaj... Da, ovaj, reklamu za... Snimaš reklamu, jednu belgijsku filmu si igrao. Da, i belgijski film, da. Kako je? Pa, belgijski film je neka belgijska komedija. Musical se zove. Osvojio sam dosta ovih nagrada na filmskom festivalu u Francuskoj, ali opet zbog korone nije mogla da se pusti u bioskopima. Tako da to mi je prva uloga. Mislim, naravno malo sam imao tremu i sve, ali bilo interesantno. Dok ova reklama, to je neka druga priča. To smo ovaj u Manezi smo snimali, gde ja treba nosim ljude, znači treba nosim mamu, tatu, ćerkicu da mi sedi na leđima i preko reke treba da ih nosim i kroz grad do njihove kuće. Tako da bi bilo interesantno. A otkud ta želja za filmom, za ekranizaciju? Pa zato što ovaj 2015. bio sam ovaj pozvan na skup visokih ljudi u Francuskoj, gde sam ja bio najniži. Možda zamisliš koliko su ostali ljudi. Najniži? Da.
Ozbiljno? Da, znači bio jedan čovjek 2.20 iz Holandije, nas dvojica 2.25 i ovo su sve momci 2.30, 2.35, 2.46 i najviši čovjek 2.52. On je odakle? On je iz Turske. Turčan? Da. I ovaj, naravno, dok sam pričao sa njima, vidio sam da dosta njih se bavi snimanje filmova, reklama, modelingom. Onda što ne bi ja to probao. Tako da je došao na tu ideju, pitao sam čoveka što me je pozvao. A jel se družite ovako između sebe to? Da, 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 da. Pa družimo se i ovaj, znaš, imaš onda da pričaš. Znaš, problemima visokih ljudi, gdje kupeš stvari, kako, tako da imamo u čemu da pričamo. Koji je ti broj cipela? Pa 52. Jel to, a koliko nosi, recimo, ovaj, iz Turske? Iz Turske mi da nosi 58. Ali najveće stopalo na svijetu je dečko iz Venezuele. Nosi broj obuće 64. 64? 64, znači visoki... Koliki mi je palac, jel? Velik. Znači visoki 2.33, ja mislim da ima 23, 24 godine. I on mogao bi, a ne bi mogao, tu negdje, a? Dokad si ti rastao, do koje godine? Pa ne znam, nisam obraćao pažnju na to, iskreno da ti kažem. Znači, visok sam pa sam visok, pa kao, kad si zadnji put merio i sve, da, to uopšte. To sam što ti kažem. I dečko iz Venezuele došao na skup visokih ljudi, došao je u papučama. Nema se za njega? Nema obuću, došao je u papučama, ali imamo čoveka iz Nemačke koji pravi ovaj veliku obuću, znači od 52 pa dok hoćeš. Da, da. I pozvao kod njega ovaj, da mu bude gost i poklonio mu par cipela, patika, šta mu treba. Bravo. Da, da. Dobro, imamo neke pokrivalice, ja bi volio da vidimo, pa da onaj mi kažeš par stvari, odakle, što, kako. Može, može. O čemu se tu zapravo radi? Ovako, kad te čovjek gleda, normalan si, mislim... Pa normalan jesam, da nisam normalan... Normalno, vidi, normalno sjediš na tom kredisti, majke moje, ono. Da, da. Ili možda ja da sjedim, evo ga, šta je ovo? Ovaj, to je bilo u Francuskoj, ovaj, kad smo promovisali košarku. Aha. Tako da vidiš, ovaj momci 2.46, 2.35, 2.35, ovaj najniži je oko 2 metra i ja 2.25. A ovaj najniži izgled, ja, presmiješno, a 2 metra? Pa da. Da, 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 da. Dobro. Ja sam kao playmaker ovaj pored njih. Tako da, interesantno je. Dobro, dobro. Kako su visoki ljudi? Jeste nasmijani, dobri, kakvi ste? Pa, uglavnom smo dobri, mislim. Mislim, to kad ste bili, a? Majke moje, nekako. Pa, dobri smo, ali... Džinovi. Ah, a Jimmy uvijek nekako dobar, jel? Pa dobri smo ovaj... Šta je ovo? Ovo je sa snimanja filma u Belgiji ovaj... Aha, s tog filma koji si snimao. Da, tu sam ja 2.25, ovaj drugar je 2.20. Mhm. Tako da neka belgijska komedija, interesantan je film ovaj... Bravo, dobro. O čemu se radi u filmu? Ja, to je neki musical kao, nas dvojica se borimo protiv ovog jednog dečka, onda mene ubije, odmah padem dole. On treba da se tuče s ovim drugim dečkom i digne ga na krkaču, što se kaže, i padne dole mrtav. I onda ja dođem kod njega, kukam, plačem i... Uglavnom, komedija je interesantan film. A na kojem si igrao? Na francuskom ili? Da, francuski se priča, tako da. Jesi imao Dajlo Kouče, jem? Ja, ovaj, znam francuski, tako da... A ti govoriš francuski? Da. Koliko jezika govoriš? 4. Ljubilno. Da. Još malo poliglota. Još malo, tamo. A koji govoriš, francuski? Francuski, engleski, mađarski i naš srpski. Bro, dobro, sad kad ću. Ovo je sa skupa visokih ljudi. Šta je ovo? Skup visokih ljudi, to je bilo 2018. godine. Aha. A možda primetite ovog deška što je niski, ovaj, ne znam koliko je visok, jedno metar 30, tako nešto. Dobro. Je visok dečko, ali vidiš, nema problema i on, znaš, skozi ovaj opušten lik, tako da... Je li on najmanji čovjek na svijetu? Nije najmanji, mislim da je najmanji, ne znam koliko, da li 80-90 cm, tako nešto, dalje iz Indije, mislim, devojka. Mislim, a nisam siguran. Dobro. Ovo je sa snimanje reklame, ovaj Malezi, kad smo bili. Tu je interesantno, ovaj, prvi dan kad smo išli da proverimo reku, reka je plitka, možda tako neke dubine i sa probusom da hodam sa ovim ljudima i normalno sve bilo okej, ali tokom večeri je bilo nevreme. Kiša, pošto baš je bila ovaj ta sezona kiše, nevreme i sve, i reka nadošla, Boga mi dosta. I reka nosi. Odnela ovog jednog tu kameramena što je bio. Sad ja treba nosim mamu, tatu, dete, da sam skoncentrisan, da gledam pravo. Znači, kako namestim korak, tako mi
se zanosi noga. Da, struje, jako. Tako trebaš da obraćaš pažnju. I sad, ima tri familije, pošto ima ovaj za kinesko tržište, azijsko i za svjetsko tržište. Aha. I tako sad jedna familija, pa tako jedno 15-ak puta, pa druga familija 15-ak puta, treća 15-ak puta i meni bi bilo gotovo. Ljudi, pauza. Taj malo izmjena. A, da. Tako da, bilo je ovaj napadno, ali bilo je interesantno opet. Zadovoljno si. Bravo, ovo je... Ovo je Moulin Rouge, ovaj, isto skup visokih ljudi kad smo bili, mislim, 2016. ili 2017. Dobro. Tako da, imamo te skupove svake godine. Svake godine pa da, ove godine nije bilo zbog ovaj korone, ali znaš, šetamo ovaj Parizom, Champs-Élysées, znači koji je pun ljudi, ljudi samo vade s kamere, samo slikaju. Tako da, kako kreneš sa jedne da se slikaš, ne znaš kaj je dosta. Samo dolaze. Isto kao Kinezi, tako da... Da, u principu, svuda ste atrakcije. Svuda. Dego da se pojaviš, ti si atrakcija. Dobro, ti si došao s jednim drugom, pa bi onaj volio da je Nenad Škundrić. Da. S njim si odrastao. Da. Ti si iz Renjenina, inače. Da, iz Renjenina, da.